Na član 15. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Boško Obradović, Srđan Nogo, Zoran Radojičić i mr Ivan Kostić.Reč ima narodni poslanik Srđan Nogo. Izvolite. **Srđan Nogo** Drago mi je da još snaga drži gospodina Arsića. Nadam se da je samo privremeno izašao iz sale, jedva čekam da nastavimo dijalog.Što se tiče ovog amandmana, vi u obrazloženju zašto ne prihvatate amandman kažete – amandman se ne prihvata zato što, imajući u vidu izmenom navedenog člana predloga zakona, vrši se postepeno usaglašavanje sa standardima Evropske unije u postizanju minimalnog nivoa oporezivanja kada je reč o oporezivanju akcizom cigareta. E vidite, mi upravo u obrazloženju zašto predlažemo naš amandman izražavamo jednu bojazan. Nije sporno, malo pre i prethodna govornica, koleginica, rekla da ako već moraju da se podižu akcize, najbolje je da to budu proizvodi poput duvana koji i štete zdravlju, ali šta ćemo sa situacijom što prihodi u Srbiji su daleko ispod prihoda u Evropskoj uniji? I šta ako to dovede, mi smo i u budžetu imali jednu raspravu na tu temu, šta ako to dovede do porasta sive ekonomije? Jer prosto dolazi će sve više do izbjegavanja i zvrdavanja zakona. I ljudi će prelaziti u sivu ekonomiju zato što zbog nameta i visine akcize, a ovo je znači predviđeno od 2017. do 2020. da se dostigne taj minimalni nivo oporezivanja sa Evropskom unijom, neće biti u prilici da plate duvan po cenama u Evropskoj uniji. Zato što plate nisu kao plate u Evropskoj uniji. I mi možemo da dođemo do jedne paradoksalne situacije da nam se budžet manje puni nego što se punio do sada. Da li se vodilo o tome računa? I imamo jednu isto hipotetičku situaciju oko tih akciznih markica. Možda kolega Krasić zna nešto što ja ne znam, pa je onda u prethodnom nekom slučaju upitao šta ako dobijemo neku situaciju da bude ugrožena Evropska unija. Kao što je rekao Arsić, jer se on brine se zbog Evropske unije, šta ako mi krenemo da švercujemo kafu u Evropsku uniju, šta ako neko naštapa akcizne marke u kovnici novca, pa ih podeli proizvođačima duvana, na primjer, sa Kosova, pa se na taj način, jel te, nelegalno to prebaci i u Evropsku uniju ili već bilo gde. Može i da se trguje akciznim markicama, to je vrlo, vrlo nezgodno, ali možda Krasić zna više od mene. Hvala.